Dovršila sam menije za naš restoran. Kako ti se čine, bako? Veoma mi se sviđaju, Rubi. Predivni su. Hvala. Restoran nam je uskoro spreman za otvaranje. I pizza će uskoro biti gotova. Wow. Moram da dodam sos, šunku i povrće i stavim je u red. Jedva čekam. Imam cveće i menije i postavili smo sto. Šta mi to ostaje? Idem da pravim još oblika. Ne još, Makse. Znam šta sam zaboravila. Trebaju nam uniforme. A? Ako ćemo posluživati hranu, moramo da izgledamo kao konobari. Dođi. Kako ti izgleda, Makse? Lepo cveće, otmeni stolnjak, meni. Jedino što nam nedostaje je muzika. To je sigurno gospodin Pijaca. Zdravo, Rubi! Zdravo, gospodine Pijaca. Uđite. Hoćete li stvarno da otpevate pesmu za mamu i tatu? Da, jednu lepu za godišnjicu. Jedva čekamo, gospodine Pijaca. Baka se baš raduje, a mami i tati će se svidjeti. Je li tako, Makse? Makse, koji ćeš sad oblik da praviš, Makse? Trug. Ili možda pravougonik. Ili... Čekaj, znam. Gospodin Pijaca je došao, bako. Zdravo, Makse! Zdravo, gospodine Pijaca. Ja sam kuvar Maks. Kuvaru Makse i... Dobro večer, gospođo. O, gospodine Pijaca, tako sam srećna što ste pristali da nam otkrivate nešto večeras. To je veoma ljubazno od vas. Zadovoljstvo mi je. Jeste li spreman, Makse? Mama i tata uskoro dolaze. Baka samo treba da ubaci picu u redu i... Zdravo, ima li koga? Došli su! Pustite to da picu, Makse, dođi! Dobro večer. Dobrodošli u Maksov i Rubin restoran. Wow, jesmo li u pravoj kući? Ovo deluje kao vrlo lep restoran. Hvala. Vaš sto je spreman. Srećna godišnjica! Nebesa, kako divno iznenađenje. Hvala. Ovaj restoran mi se već dopada. Ovuda, za mnom. Molim vas, sedite. O, kako lepo cveće. Sto izgleda vrlo lepo. Hvala. Maks i ja smo ga postavili. Izvolite menije. Fantastično. I šta je dobro večeras? Šta biste preporučili? Picu. Pica je najukusnija stvar na meniju. I jedina. Tačno, ali je ukusna. U tom slučaju, naručit ćemo picu. Jedna pica stiže. Može, Makse? Makse? Izvinite, odmah se vraćam. O, bravo! Pravite picu skoro podjednako dobro kao ja. Skoro? Možete sad da stavite picu u redu, bako i Makse. Kuvar, Maks. Žao mi je, ali ovo nije vreme za igranje s pesom. Moramo da vodimo restoran i ubacimo picu u redu i... Ali pogledaj, Rubi, napravio sam poseban oblik. Srce. Pica u obliku srca. Pa to je neverovatno, Makse. Mama i tata će da se oduševe. To je savršenstvo. Moramo da je stavimo u rernu. Odmaknite se svi. Wow, čarobna ste kuvarica. Hvala. Da li je spremna? Mama i tata izgledaju gladno. Spremna je i izgleda... Odlično. Da. Uskoro ćete nam i pevati, gospodine Pijaca. Spreman sam. Tada! Vaša pizza za srećnu godišnjicu. Pogledaj, to je srce. Kakvo predivno iznenađenje. To je bila Maksova ideja. Kuvara Maksa. Pa hvala ti, kuvaru Makse, i svima vama. Lepšu večeru za godišnjicu nismo mogli da poželimo.